veze sa padom jena? Ma čula si sama, jen je papa, nećemo moći da dobijemo platu. Ne dobiješ ti platu u jenima. A ti to ne možeš da razumeš. A ti možeš. Naravno da mogu, samo je mnogo komplikovano za objašnjavanje. Prvi ti je plata kasnila zbog kiše, pa onda zbog štrajka komunalac u Belgiji, sad zbog pada jena. A da, zar ti nije jasno? Nije, objasni. Novi svetski poredak. Kad ćemo da uplatimo vožnju? Kako sad vožnju? Obećali smo. Jel to nagrada što ne upisala godinu? Kako to veze ima? Sve ima veze. Kada upišaš godinu i kada belgijski komunalac je presadnu za štrajkom, onda se javi. Vera, obećali ste. Ja te hranim, ja te oblačim, ja imam pravo da kršim obećanja. Marš u sobu! Mislim, stvar! Ne treske vratima! Vera, obećali smo je vožnju. Sa kojim parama mi će? Sa onim koji ćemo platimo struju ili sa onim koji ćemo platimo tvoje kazne za parking? Ili tvoju kaznu iz biblioteke? Ja čitam, Mićo, ja čitam, moram da čitam. Ja sam intelektualac. Bože, što je ne udari struje? Bolje grom. Tačno, grom. A Mića? Ajde, mi obećaš da će da me ubiješ ako budem kao Mića, kad ostarim. Hoću sve, ako obećam, ubiću te. Super, ajmo napolje. Ne lupaj, vrati me stoko! Ha! Evo, našao sam. Kriza je rešena dok ne stigne plata. Šta je ovo? Deutsche Demokratische Republik, čoveče, pa država ne postoji više, ti čuvaš njihove pare, some je. Ili čutiš, ti koji si sakrila 200 evra, ej, 200 evra i sad ne znaš gde. U kasete sam ih stavila. Koje? Crne. Da ni njima je više slučajno video klub Drakula. Piše, gde su? Pa u video klubu Drakula za 200 evra. Svaka ti čast, ženo. E, imamo istočno-nemačke marke, ali i u Sirotanović ih 1200 dinara. Deci, ne smemo govoriti o našoj finansijskoj krizi. Misliš da bi to potreslo? Ne, ali mogu da nas prodaju za medicinske eksperimente i u Belorodu. U velike pare bi dobili za nas ovako izanđele. Ti da govoriš u svoje ime. Pa jeste, sultan od Brunea pogibe za tobom. Ja ipak mislim da im treba reći. Ti da misliš, nego zovi pitega će plata. A ti traži od Ivanovića da ti bar jednom plati u životu. Šta nego ću da tražim? Alo? Mića od... Pa nema da vićeš na mene. Pa šta ako zovem šesti put? Šta je bilo? Biće. Kako to mislite, pukli smo? Hoće da kažu da nemamo para, kokoško. Kako nemamo para? U smislu nemamo mnogo? Nemamo uopšte. E, vidiš, Maja, u životu postoje situacije kada... Mišli, molim te, nemoj da mi otežavaš. A šta ćemo da jedemo? I obučemo. Možemo da se stisnemo. Ja sam svim drugaricama rekla kako učim vožnju da ću kupim kola. A ja sam mislila da ću da idem u košarkaški kamp. Ja sam htio da kupim odelo. Šta se ti javljaš? Izvine, a što ti stalno jedeš? Kad nemam para, jedem kao luda. Zvonu kažem gdje ovdje imam neki pan. Prvo ukidamo Coca-Cola. Imamo divnu zovu za razmećivanje. Nema više čipsa, nema čokolade. Nema izlazaka, kupanje jedan put atmosfere. Nedeljno, Janja dva puta kupanje. Bojaš se gasi preko tako dana. Je. Na posao peške. Tako je. Zašto? Zato što trošiš benzin kao da imaš aviokompaniju. Čekajte, mi smo sad sirotinje. Ma nismo sirotinje, Janja, dušo, samo se odričemo svega. Kakva sirotinje. E, sad još živimo u nekoj kartonskoj kutiji ispod mosta, ovaj stan ćemo da izdajemo. Ej, još nešto, gde možemo da uštedimo? Ako ubijemo Miću, smanjuje ove troškove za 25%. Ako ubijemo i tebe, onda je to 50%. Pa to je lepa ušteda. E, ako ubijemo Maju, ušteda 75%. Dobro. Ništa od plate. Pa da ja sam potpuno pukao kao muškarac. Nećeš sad vada da kukaš nad svojim seksualnim životom. Mislio sam na financije, a možda da se odnosi na seksualni život. Slušaj, ako primaš listu promašaja, dodaj još i očist. Hvala, puno si obzira. Ma nemoj, ti bar ne možeš da se ponižavaš kod kiče za pare da kukaš. Već čuje kako kaže, nema problema, evo, ali da pomažem sirotinje, evo je, stiže smrdar kad moram se ponižavam kod ove kravetine. Jo, Gića, kako izgleda čak. Zdaj, menjala boju kosu, što ti? Sve sijaš, Mika, sve. Malo se zategle. Zašto ste zakrvačili ovo? Ajde, Mićo, raspreve malo što. O, ženo, puča mi glava od sinoć. Htjela sam da pokažem ovom mom novom, kako mogu da popijem kao on. Možeš. Ma naravno, kad sam ja pala ispod stola, on je već bio tamo. Pričaj ti šta god hoćeš, izgledaš kod devojčica. Slušaj, ne muči se.
Ja volim da pomažem siroti. Neko drugi bi iskoristio priliku da te nalepi, što ste vaspitavali čerke kao da će da naslede, ali babinu pećinu, a ne ovu rupu. Što se arčite, puvate kad imate para, kad nemate. Ne birate kome ćete da se uvučete, to naravno. Mene nećeš da dočekaš, u svakom slučaju. 300 evrić. Ali do prvog da mi vratiš. Drug si, Kiđo. Sigurno se pita šta je u ovoj kuti. Da baš sve vrijeme razmišljam šta je unutra. Sigurno si mnogo puta poželjela snažne trbušne mišiće, vitak struk. Otko znaš? A zašto da plaćaš skupe termine u teretani? Zašto da izgladnjuješ telo nekim nepouzdanim dijetama? Stvarno, zašto? Veročka, sestra slatka, pred tobom je novi revolucionarni proizvod koji će tvoje telo za samo 3 nedelje da preporodi. Tvrtko. Tvrtko? Tvrtko. To je čudo savremene fitness tehnologije. To je ti treba i to moraš da imaš ako mi veruješ. Samo 400 evra, ali dobiješ i finu krpu da se ubrišiš. Okej, onda ovdje imaš 300 i za 100 evrića me čekaš do prvog. Nema problema. Mičo, da zoveš Jovanović, ćemo odmah da platiš što je dužan. E, kako je u braku? Nije loš, je li tako smijeli? Fino je to. Fino mi je lina. Fantazija, tako da je fantazija. Boli me glava, koliko je dobro. Boli, jel? Boli. Vi se sigurno pitate zašto sam vas ja pozvala. Znam. Bog poklona. Tako je. Jel frižider? Ne. Zasivak? Ne. Jel sukovnik? Tako. A to ste? Hauba za kosu. Ne lupetajte. Vaš poklon je tvrtko. A šta je to tvrtko? To je revolucionarna sprava za ne znam zašto sve. Dakle, uzmite tvrtka i ajde kući. Ajmo smiljka kuće, da nasim. Hvala, sad ću da idem uključiti na nešto. Ne znam zašto. Baš sam hvala, baš ti se istrašati. Pa će smiljka kako ručiš to predat ispod me? Pa kudim dade tvrtka, meni bi baš dobro došao. To što je tvrtka, šta ćemo za pare? Ne brini. Šta ti to? Ajde, ne obiješ sef Narodne banke. Nisu mi dobre ove naoče. Na tebi treba pas vodiča, ne bolje naoče. Mnogo je laka ova kašica. To su svi moji kusuri koje mi ona nije vratila, računajući na to da sam glupa. Pa nije loša računica. Evo ga, evo ga. Ajde, ajde. Čekaj, čekaj, ti si nestrpljiva. Šta je to, šta piše? Ona piše sve sitnije i sitnije. Imaš kratke ruke. Mama i tata, sram vas bilo. Tako je, sram vas bilo. Šta radite to, ljudi? Niće vam obije kasicu. Ne, vere me na teru. Kako lažeš, samo što je li ga sprečujem u navalio. Ne, vidiš ti ovo, pa kako vas ljudi nije blam? Kako vas nije blam, koliko je sati? Da, gde ste do sad bila? Janju, što si ti tako našminkala? Ja uopšte nisam našminkala. Prestani da odgovaraš ocu. Vera, zašto ju napadaš? Ne razgovarati ako s majkom i to u kratkoj suknje u sobu. Mi smo u našoj sobi. Napolje. Dobro. A ti? Ajde brže, napolje. Brže, brže. I pre nego što odete u vašu mišiju rupu, samo da znate da smo se zaposlili i danas dosta para zaradile. Gde ste to zaradile? Ko vam je platio? Zašto vam je platio? Radimo, u svakom slučaju. Od ovih para ćemo sutra leba da kupimo. Misliš da nam trebaju u vaših 2-3 hiljade i to dinara? Ne, jesi ti pisala drugu godinu. Dolazi! Idem. Šta sam ti rekla? Dobro, ajde, dođem ti stotku. Kad se sutra bogato udavim, parkiram jahtu ispred kuće, pa što da vidim da će me pita za drugu godinu. Uf, pile za arheološke muzeče. Uđoli sir s korelima i one slatko od dunja i 2 maslinka. Kad si nesposobna. Pa važno da si ti sposobna, napadaš decu umjesto da im daješ podršku. Dosta sam ja njima davala podršku za balet, klizanje, tenis, plivanje, ritmička gimnastika, gluma, klavir, nema dosta više, nema podrške. Za mene je... Dobar dan, 2 pice. Stavim slanima. Jesmo. A feferoni i organo? Feferoni i organo, slanima, sve. Ne treba kusur, doviđenja. Hvala. Majo, što mirišu! Jesu stavili slanu? Jesu, jesu. Nećeš. Sad im dam podršku. Nećeš, hvala. Radije ćemo gledovati, nego se ponižavaš. Donesi pomazlje. Hajde, sine, hajde. Dobar dan, dame i gospodo. Dobrodošli na akciju Kupi pa svuci. Princip za kupovanje je sledeći. Kad nešto kupite, naše prelepe manekinke to skinu. Idemo, devojke, uživajte. Imate priliku da vidite fenomenalne modele tunike Dolce & Gabbana. Samo 45.000 dinara. Ima li zainteresovanih? 46. 46 prvi put. 50. 50 prvi put. 70. 70 prvi put. Drugi put. Treći put. Prodato. Skidite. Sve se ti genije. Piškiću, sve sam da veru. Ja, pa oni imaju majice. A šta ima ispod majice, saznat ćete ako kupite.
Aha, da. Hvala ti veliko, hvala ti, dobre vesti. Legla plata? Nije, ali postoji mogućnost. Samo ne shvatam što sam se udala za te. Tako što zbog duhovitosti, šarma. Ajde, dodaj sam. Sad možeš sebi da uplatiš vožnju i da sebi kupiš vozač. A ti možeš da zakupiš košarkaški kap samo za sebe. Se jeli? Hoću da puknem. Masa je neko bombona, jel te? Šta vas dve radite kad imate tolike pare? Pa prodajemo garderobu butiku kod masinog ćaleta. Pa što se ti brineš? Nema veze što se ti i Miće pukli. Mi ćemo vam dati kintu. Molim? Vi ćete nama dati kintu. Pa ja hoću da kažem da ste vi celog života radili za nas i da je sad red da mi radimo za vas. Miće, evo ti pare, trpni do radnje, kupi šta želiš. Pa ti Vera, sedi malo ovi svinjac. Šta čekaš? Brzo u drugstor. A ti sredi ovaj svinjac.